onda čeka matora, će šta stane, ne znam, samo sam s njim svakako matori sto puta. Ne možete zmiješati, ako znate li ko ima, kome su porasli apetiti da uđe u finale? Sanja. Usta je, a nema gabarita, nemaš ni kapacitet za to. Ona pokušava, sve se miješa, sve, razumije sve, ne komentara. Mnogima su ovdje porasli apetiti za Lozarku. Njoj se vidi, znaš. Onda, Adrijana se ušte kuće ne ide. Ono uzio svađa, ono uzio... A rekla da je si ide kuće, Adrijana. A što je problem? Adrijana je problem što je Adrijana kada je izašla iz studija jedno pričala, kapiraš, onda ona kada se vratila... A sad kao drugo, jel? A Goca zna sve što je pričala. Zato ni dvoje se razumiješ, ne miriš. Aaaa... Jer ona znaš što ona pričala tamo? Kako ja ne znam, te više, ja to ne... Ne znam ni ja. A generalno... Ja znaš, zato što ja sam ta koja ne ustaje i tako to da sam što sadim, zato što ja mene dižu samo. Zato ova kada je skočila na Andrijanu jučer, odmah je skočila Sanja da brani Andrijanu, kapiraš. Onda čeka matora, će li šta stane, ne znam, samo sam s njim svakako matori sto puta. Ne možete zmiješati, ako vas se samo brani, mojte razumiješ, šta te briga?